Ako želite da pored već tradicionalnih muškatli, petunija i surfinija ovog proleća obogatite svoju cvetnu baštu ili terasu, evo i koje biljke su najprivlačnije u ovom periodu. Kad dođe proleć, najviše se sade muškatle, petunije i sve to. Međutim, ove godine je dosta moderno začinsko bilje. Lavanda, nana, to sam primetila se kupuje, evo mi imamo i mandarine. Tako uvek se trudimo da imamo nešto novo i da, kao i neke druge branše, i u ovoj branši uvek imam neke male mode ili trenda i tako. Uprkos kišovitom vremenu, sugrađani su zadovoljni ponudom cveća, a prodavci i pored smanjene kupovne moći stanovništva, kako kažu, ne odustaju od svog poziva. I mislim da je lakše otići kupiti nego proizvoditi. To je uvek bilo lakše. Jer cene su i pristupačne za svaki džep. Nije neka velika cena koja bi trebala inače da bude. Sve se koriguje. Jer kupovna moć je oslabljena, tako da i mi moramo da nešto manje zaradimo, tako da. Imajući u vidu da se približava kraj prolećnog ciklusa sadnje cveća, naše sagovornice svim ljubiteljima cveća savjetuju da ove prolećne dane iskoriste na najbolji mogući način, ukrašavajući svoju mirisnu cvetnu baštu ili terasu.